Svi koji dugo prate X znaju da izuzetno poštujem moćne računare u malom formatu. Iz tog razloga Intel Nukovi su mi od uvek bili zanimljivi. Prošle godine počelo je da se šuška da će Intel odustati od Nukova, što je za mene lično bila razočaravajuća glasina. Međutim, ispostavilo se da je to tačno. I Intel jeste odustao od Nuka, ali na svu sreću na najbolji mogući način. Ustupio je Nuk kompaniji Asus, to jest dao im apsolutna prava da ga dalje razvijaju i proizvode. A to je, ako mene pitate, najbolji mogući scenarijo. Na test su nam stigla dva Nuka koji imaju apsolutno različitu namenu. Prvi je Nuk 14 Pro, koji je ništa drugo do moćan računar u dobro poznatom malom pakovanju. A drugi je serije Rugged, gde je ideja da dobijete najstabilniju moguću mašinu za industrijsku upotrebu. Asus Nuk 14 Pro ima, kao što rekoh, tu prepoznatljivu Nuk formu, a jedna od prvih novina koju je uneo Asus je otvaranje kućišta i zamena hardvera bez alata. Unutrašnja konektivnost je velika, te posjeduje mesto za instalaciju jednog 2.5-inčnog hard diska ili SSD-a, zatim dva N2 SSD-a od kojih je jedan 2280, a drugi u 2240 formatu, zatim imamo dva SODIMM slota u koji možete instalirati DDR5 RAM, naravno u količini i brzini po želji. Asus Nuk 14 Pro ima zalemljen Intel Wi-Fi 6E čip i to mi je jedina prava zamerka na ovaj računar zbog prisutnosti novog Wi-Fi 7 standarda. Ali da me ne razumete pogrešno, Wi-Fi 6E takođe je veoma brz i responsivan standard. Više sam ovo pričao iz apsolutne perspektive nadogradivosti. Spoljna konektivnost je majestralna, jer sa prednje strane imamo jedan USB-C 3x2, 2x2 i dva USB-A 3x2 Gen 2 porta, dok sa zadnje strane imamo 2.5G Ethernet port, dva HDMI i 2.1 porta, jedan USB-A 3.2 Gen 2 i jedan USB-A 2.0 port. I čak dva, pazi sad, Thunderbolt 4 porta. Zato sam i rekao da je majestralno. Ono što pogoni ovaj računar je moćni Intel Core Ultra 7 165H procesor, koji ima 6 performance, 8 efficient i 2 LP jezgra, to jest ukupno 22 threada, a između ostalog ima i Intel AI Boost tehnologiju, to jest MPU, te Intel vPro Enterprise funkcije. Ukratko, ovaj procesor je podjednako brz kao procesor u XR računaru. Da budemo precizniji, malo je i brži. 16.608 poena u odnosu na koliko beleži Threadripper 1950X. Ok, jeste prošlo 7 godina od predstavljanja ovog high-end desktop procesora, ali nam ovo ipak govori da sada bukvalno u džep možemo da spakujemo jedan high-end desktop procesor. Odnosno identičnu ili veću compute snagu. Suština je da je procesor jako brz, a kao što rekao, pošto imamo dva Thunderbolt 4 porta, možete priključiti spojnu grafiku ili dve i dobiti jednu moćnu radnu stanicu. Sa druge strane, Asus NUC 13 Rugged, recimo, posjeduje samo jedan SODIMM slot, Atom procesor koji ima 4 jezgra samo, ili manje, to jest postoji modeli sa 2 jezgra, te unutrašnju konektivnost u kojoj imamo jedno mesto za M2 2280 SSD, dok je na ploči zalemljen eMCC storage od 64 GB. Takođe, ovaj računar je u potpunosti hlađen pasivno i lako je primetiti taj masivni hladnjak na kućištu. Međutim, spoljna konektivnost je zaista velika, gdje imamo dva HDMI konektora, od kojih svaki može da proturi 4K rezoluciju u 60 Hz, 4 USB konektora od kojih su 2 USB 3.2 Gen 2, a 2 USB 2.0 tipa, te dva LAN konektora sa 2.5G linkom, ali i dve Wi-Fi antene. A kompletan računar je izgrađen kao tank. Bukvalno mislim da mogu pređem sa tankom preko njega, dobro, možda ne tankom, ali automobilom definitivno i ništa mu se ne bi desilo. E sad, ako se pitate čemu služi ovaj računar, odgovor je krajnje jednostavan. Sagrađen je da izdrži spoljnu temperaturu do 50 stepeni Celzijusa i da kao takav ne štuca u radu. Sve sa idejom da pogoni 24x7 neku digitalnu kasu, kiosk, digitalne zidove ekrane na kojima se vrte reklame, billboard ako želite, ili da služi kao remote računar na nekoj nepristupačnoj i neklimatizovanoj lokaciji. Takođe, zbog svoje dve spoljne Wi-Fi antene, signal je veoma jak, pa neće dolaziti do prekida u komunikaciji. Morali smo da ga stavimo test izdržljivosti i test je pokazao da se bez problema pri sobnoj temperaturi od 27 stepeni, koja nije mala, može gledati 4K video sadržaj u 60 fps-a, a da ne obara performanse, dok je telo kućišta imalo temperaturu od svega par stepeni više od ambientalne. Zatim smo upalili Cinebench, a naša termalna kamera je zabeležila temperaturu kućišta od 44 stepena Celzijusa u najtoplijoj tačci. Čisto sumnjamo da će iko ikada renderovati novu računaru, ali suština je da je nesalomiv, a da opet ima više nego dovoljno snage za scenarije korišćenja koje sam naveo malo pre. Hajde sada pogledamo razliku uporednu u performansama, pa ćemo se onda osvrnuti na još par stvari. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu.
Dakle, očekivano, memorijski protok je primetno veći kod pro modela, odnosno skoro pa duplo, a isto važi i za generalne performanse koje su neki put i 3-4 puta veći. Ali kao što rekao smo, skroz im je drugačija namena. Pro model se bukvalno može koristiti kao ozbiljna radna stanica i dovoljno je pogledati rezultate u Cinebench 2024 testu, gde je skor primetno veći od Apple M1 Max čipa, koji se nalazi u njihovom studio modelu. Ali ne treba zaboraviti niti jednog momenta da je prisutna i Intel Arc grafička karta, koja je itekako dobro optimizowana za rad u Premiere-u, Photoshopu, DaVinci Resolve-u i sl. Jednostavno rečeno, ako tražite u dimenzijama mali, ali u performansama velik Windows računar, Asus NUC 14 Pro je odlično rješenje. Pritom u radu nije mnogo bučan, to je zabeleženo je maksimalnih 26 decibela, što je više nego prihvatljivo, a u My Asus aplikaciji, jer ne zaboravite, ovo je sada Asus računar, se može podesiti i Whisper mod i tada je računar baš tik i ne prelazi 22 decibel u radu. Termalna kamera je zabeležila najtopliju tačku od oko 60 stepeni Celzijusa, što je iskreno smešna temperatura, dok je ostatak kućište bio poprilično hladan. Ono što nas je malo zabrinula je temperatura samog spoljašnjeg napajanja koje je išlo do 55 stepeni. Pa vodite računa na kakvu podlogu stavljate punjač. Ili, da budemo precizni, vodite računar koji punjač priključujete na koji nuk, jer smo mi greškom priključili punjač od 90 W na jači nuk, odnosno nismo koristili onaj od 120 W koji je uzgled proizveo FSP i jako je kvalitetom. Međutim, sve ovo nije naša greška, pa bismo zamolili kolege kod kojih je prvo došao nuk na test da sledeći put vrate stvari na mesto. Suština koja se izvlači iz ovoga je da smo neosnovano mogli da kritikujemo Asus da ovo nismo provalili, da se tako izrazimo. Inače, prilikom Cinebench R23 testa u trajanju 10 minuta, Asus NUC 14 Pro u proseku performance jezgra držao na oko 3.5 GHz, a efficient na oko 2.8. Ceo računar je u tom momentu vukao nešto malo manje od 100 W, dok jezgra u proseku nisu prelazila 92 stepena, a sve to je za ovako mali format i nivo buke je zaista rezultat vredan pohvale. Sa druge strane, u tom istom scenariju, Atom procesor u NUC 13 Ruggedu je trošio svega 12 W, dok je ceo sistem trošio oko 18. A temperature procesora u proseku nisu prelazile 53 stepena Celzijusa, dok je procesor na svim jezgrima zabeležio frekvenciju od 2.7 GHz. Ono što smo takođe proverili kako se NUC 13 Rugged ponaša prilikom videoprodukcije. Sa lokalnim 4K fajlovima u 24 ili 30 fps-a sve ide glatko, sa zauzećem procesora od oko 40%. Sa HDR sadržajem u 60 fps-a takođe lokalu isto nije problem, ali je zauzeće procesora očekivano više, kao i same grafičke karte. Sa druge strane, ako video sadržaj vučete sa weba u 4K rezoluciji pri 30 fps-a, nećete imati problem, to je ispuštene frame-ove. Ali je zauzeće procesora oko 80%. Kada pustite 4K video u 60 fps-a preko weba, tu i tamo imat ćete po neki propušten frame, to je na svaki 60 će oko 3-4 frame-a biti propušteno. Međutim, kada smo uključili i snimanje ekrana, to je spustili OBS, taj broj se duplirao, što znači da smo prilike udarili u zid što se tiče reprodukcije. Naravno, ako puštate na ekranima 1080p ili 1440p sadržaj, sve će raditi čak i u 120 fps-a, ako za tim imate potrebu. Kada pričamo iz perspektive X priznanja, Asus NUC 14 Pro je zavredneo X Diamond, a Asus NUC 13 Rugged je zavredneo Advanced Design priznanje. Oba računara su odlična i vrhunska u tome u čemu su namenjeni i u oba slučaja se gađa specifična publika, ali tu publiku se sa NUC-om bukvalno gađa u centar. Asus NUC 14 Pro je vrhunska radna stanica u super malom formatu, dok je Asus NUC 13 Rugged namenjen kao neuništivi pouzdan računar u poslovima kod kojih je to glavna specifikacija i gde ništa ne sme da stane u 24/7 režimu rada. Ako mene pitate, ovaj je odličan početak za Asus i super je implementirao NUC u svoj portfolio, ali iskreno nisam ni sumnjao da će to sve tako da urade perfektno sa hardverske strane, jer ako neko zna napravi hardver, to je Asus. Tako da ovi uređaji imaju našu toplu preporuku. Moje ime Dule, na X forumu me znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu recenzilu šta god to bilo. Ćao se!